upoznat sam i sa aktivnostima kluba i sa tim da eto u poslednjih, ne znam, možda godinu dana zaista dolazi do revitalizacije aktivnosti u klubu i znam da ste vi tu bitan činilac kao predsednik kluba i jedan organizator, pa mi recite šta je sve urađeno u tom periodu i šta podrazumeva sve ta neka obnova aktivnosti u klubu. Ono što najbitnije da istaknemo, to je da je prvo kikinski tenis bio godinama podeljen. Nažalost, bio je podeljen na dva kluba, voljom većine ili nekih pojedinaca koji su htjeli nekako da prekraju možda lični interese, možda li interese pojedinaca da istaknu sami sebe. Međutim, trenutno, ajde kažem nekako, došlo je do volje više, do energije i do nekako entuzijazma svih nas u klubu, gde smo mi shvatili posle ovih par godina koje je za nas prošlo, da jednostavno zajedničkim snagama i zajedničkim trudom možemo da uspemo. Četna situacija je ta da jednostavno na ovom potezu koji vidite iza mene, da je šest terena, da je ovde sad jedan klub, kao nekada kao što je bio TK Kikinda, koji ima dugogodišnju tradiciju, da. Vidite i sami po slikama i po što kaže, igračima koji su se prolazili kroz ovaj klub. Mogu da bude slobodno da kažem iskreno da je 50 godina tradicije kikinskog tenisa s samom ponazivom TK Kikinda, a da eto vidi ste slike da je više od dva veka postoji pisani tragovi kad se tenis igrao u Kikindi. Da, tako da je to... da, na severu Vojvodine uglavnom znam da već sto, i preko 100 godina. Da. Jeste, znači... Austro-Ugarska nekada beše, tako da u principu koreni Habsburgske monarhije su bili ovde nekada, tako da znate sami kako je bilo onda. A takođe sada kad pominjemo i tu infrastrukturu, da mi kažete šta od svih tih infrastrukturnih zahvata ste uradili i šta još sledi da se uradi da bi se stvorili optimalni uslovi da kikinski tenis ponovo zauzme mesto koje ima. Apsolutno, ono što je najveći prioritet kikinskog tenisa, to su uslovi u zimskom periodu, tako da nažalost mi smo osuđeni na to da imamo samo trenutno jednu, ajde da kažem, jedan teren koji je primenjen teniskoj podlozi, da njemu da se trenira, tako da sa voljom gradske uprave i samog gradonačelnika, koji ispostavi jako veliki napor sa nama zajedno da konačno infrastrukturno Kikinda dobije halu, pravu tenisku halu, nadamo se i sa dva terena, upravo iza onom pravcu da ćemo pokazati sad na terenu broj 5 i terenu broj 6. Nadamo se da ćemo to koje godine krenuti s jedinim rješenjem i sa finansijskim uslovima da jednostavno u toku sledećeg godine izgradimo tu halu. Hala bi konkretno rešila zimske uslove za nas, gde bismo imali onda dva terena, prava terena sa US Open podlogom, gde bismo mogli sve što tokom letnjih perioda uspemo da osposobimo da funkcioniše, da radi u klubu i kroz takmičar i kroz školu tenisa, da to dobije nekakav svoj nastavak i na zimu. To bi onda kontinuitet bio. Tako je, to je ono što prvo zahteva za iole ozbiljan napredak, za ozbiljan rezultat, a mi očekujemo narednih možda godinu, dve, tri dana da konačno Kikindu vratimo na tu mapu tenisa, koja to imate prilike da čujete od ljudi u tenisu u Kikindi, da je nekada Kikinda je bila i ako mogu tako da kažem, jedan od centara i tenisa i futuresa. Tako da pre par godina tri turnira futures kategorije smo imali, gde smo naravno izgubili podršku i kroz, kažem, pojedinaca i možda malo voljem i ljudi koji su u tenisu, ali iskreno to pokušamo nazad da revitalizujemo kompletno ovo sve, da kompleks ovaj dobio svoju namenu koja je potreba i da naravno onda isto strukturno kad budemo izgradili to sve, da pokušamo da budemo, što kaže, i u ovoj organizaciji tenisa mnogo konkretniji. Da, već sada znam da postoje značajni uspesi. Dečaci do 14 godina su osvojili treće mesto na ekipnom prvenstvu u Srbije i znači šta očekujete još, uopšte čuo sam malo i od trenera, koje su to uzrasne grupe najzastupljenije u klubu, da li očekujete da onda poboljšanjem tih infrastrukturnih uslova dođe i do povećanja masovnosti, mada sam čuo da je već dosta masovno, ako možete i to... Pa ja sam iznad podatak da trenutno 61 dete je u klubu, trenira. To je stvarno fantastično. A registrovano koliko? Pa 33, peto će biti registrovano kraja ciklusa, tako da će imati 30 takmičara koji će kroz crveni nivo, kroz normalno narandžasti nivo, zeleni nivo, opšte tenis 10S koji se primjenjuje u Teniskom savezu Srbije i na našim terenima, tako da odnosno sa generacijom 12, 14, 16 godina juniora i eto mogu da dam jednu ekskluzivu da ćemo imati ove godine unazad godinama nismo imali seniorsku ekipu. Bićemo pojačani sa koleđe igračima iz Amerike, tako da ćemo biti izuzetno spremni, organizovani, čekamo neko iznenađenje, pa neću bih toga puno pričam, ali bit ćemo adekvatno angažovani što te strane tiče, tako da ćemo imati, što kaže, te strane tiče uspeha, verovatno. Ono što bih htio da
da napomenem, to je jednostavno da mi se mi oslanjamo na rad sa najmlađima, želimo da imamo kontinuitetu obrazovani i školovani teniser, da bismo baš radeći kroz tenis 10, 10 i kasnije kroz 12, 14 i ostale godine tenisera, da bismo baš od toga radili kontinuitet, da bi imali tu jednostavno bazu kroz male igrače na kasnije do ozbiljnih igrača. Tako da to je nešto strateški što hoćemo da angažujemo u klubu i tome da se posvetimo. E sad, dosta važne teme za bilo koji klub koji je, kako bih rekao, izvan tih velikih centara Beograda, Novog Sada. Kakva je saradnja sa gradskim strukturama i takođe kakva je saradnja vaša sa granskim, sa zapravo regionalnim savezom Vojvodine? Pa, mogu da vam kažem iskreno da eto sad imali ste prilike da vidite, sami ste bili gosti na Skupštini Teniskog saveza Vojvodine, smo razmatrali razna pitanja koja nas muče sve, nažalost, i u Vojvodini, tako i u Srbiji. Saradnja postoji itekako. Tako da se nadam iskreno da će grad koji već jeste prepoznao situaciju tome i Teniski savez Vojvodine i sam Teniski savez Srbije konačno vratiti nazad slavu zajednički snagama, svi mi kao ovde koji smo domaćini Kikindi, koji se bavimo tenisom i pokušamo da ga vratimo nazad na stare staze slave, da su, ja sam ubeđen sigurno da ćemo to na narednom periodu raditi, i kažem, uz kažem veliku pomoć i samog gradonačelnika koji je pritekao i tekako na naš razgovor odgovorno i shvatio jednostavno uslove koje smo imali, popuštene generacije, nažalost tenisera, da mi je vreme da se vrate nazad. Ono što bih testao da vam kažem, pričali smo u nekom nezvaničnom razgovoru, to je da jednostavno moja neka vizija svega ovoga jeste da tenis se ne igra samo na terenima, teniski gde smo mi sada, nego okolo prilike da zabeleži kamera kadrove sve, znači da je tenis i van ovih terena, tu su porodični ljudi, tu su roditelji, deca, tu su jednostavno njihovi prijatelji koji dolaze ovde da nađe neki svoj mir u svakodnevnom stresnom, što kažem, i situacijama koje se dešavaju u životu, jednostavno pokušamo nekako da pojedinimo da to bude porodičan i sport i da bude porodica na okupu na teniskim terenima. I to je nekako manje više ono što ja želim da istaknem u cijeloj ovoj priči, da jednostavno tenis se odvija i van terena, i to da želimo jednostavno i ja pre svega i moja porodica da se ovde osjećamo nekako mirnije, da uživamo u teniskim kompleksima. Znači, jel organizujete i onako neka druženja izvan van ovog zvaničnih turnira i tako? Apsolutno, postoje klubski turniri, postoje turniri veterana, postoje turniri kažem kategorije, tako da i djeca osjećaju pripadnost klubu. Jeste, imaju prilike da vidi ono što je najbitnije, čak i ozbiljnije teniseri, teniseri koji su nekad bili i dobri juniori, čak i neki seniori, tako da imaju prilike da vide kako je kad se tenisira cijelog života. I sa 8, i sa 10 godina, i sa 20, i sa 35 godina. Ono što je mi nekako i vizija u cijelom životu i na svoju djecu utiče na tome da se bave sportom cijelog života. Ne samo da taj tenis vide kroz takmičenje, da taj tenis vide dok su na turnirima, nego da jednostavno i posle sa 25, 35 godina, 40 i nakon toga da budu na tenima i da osjećaju svoju potrebu da igraju tenis. Da, jasno. I da roditelji shvate to kroz priču sa trenerima. Absolutno. I sa ljudima. Absolutno. Eto, želim vam sreću da ostvarite, ajde, ako ne baš sve, onda veći deo toga, i da bude ovde jakih turnira, dobrih rezultata i tako. Znate šta, vreme će pokazati najbolje koliko smo mi pre svega odgovorni, koliko mi želimo da pomognemo tenisu i koliko gledamo ovo kao jednu viziju na budućnost što nas čeka. Tako da, bit ćemo svedoci svega toga, ostalo, bit ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu. Da. Ja bih redakciji malih igrača da poželim puno uspeha. Nadam se da će ovaj prethodnih 5 godina doprineti da još boljem radu, još većem uspehu. Hvala, nadam se da ćemo se viđati ovde češće. Hoćemo sigurno. Hvala još jednom. Pričali smo već i o raznim temama, ali čuo sam da vi zaista najviše i najbolje možete da nam kažete o tom bogatom istorijatu teniskog kluba Kikinda. I već 3 decenije ste u klubu i stvarno znate mnogo toga, da mi kažete koji sve igrači su prošli kroz ovaj klub, koji sve poznati igrači našeg reprezentativca. Pa ja bih prvo iskoristio priliku da vas najsrdačnije u ime našeg teniskog kluba pozdravim. Hvala. Da vam se zahvalim što ste smogli snage, volje, da dođete da namestite jedno. Zadovoljstvo nam je ovako da vidi i ljudi tako širom Srbije. Naravno. Nama je puno srce što ste došli ovde, što se interesujete za tako, kako mi kažemo, najlepši sport na svetu. Puno nam je srce i nadam se da će lepa slika odavde iz Kikinde otići u etar i da će ljudi vidjeti šta mi ovde radimo i da će podržati naš rad. Ne samo svi ljudi, već i naša lokalna samouprava koja zaista u zadnjih nekoliko godina puno daje za ovaj naš sport, tenis. E sad, koji su sve to bili igrači koji su prošli i koji su boravili ovde i trenirali i učestvovali na turnirima, i videli smo stvarno zanimljive slike tamo u vašim prostorijama.
Pa ovako, da počnemo od pre izvesnog vremena, znači naši reprezentativci, Đare Laslo i Peđa Krstin su ovde na našim terenima trenirali, sa našim trenerima trenirali jedno vreme. Znači, svesrdno smo im pomagali. Laslo je iz Sente, je li tako? Jeste, iz Sente, Peđa iz Mokrina. A Mokrin je tu, blizu? Dobro, Mokrin je na 12 km. A i Sentar je tu blizu. Znači, oni su ponikli tu negdje. Tako je, tako da moram spomenuti i našeg koncijernog trenera koji dan danas radi sa Đare Laslom, koji je moje puno pomogao da postigne ove rezultate koje sada postiže. Kako se zove? Znači, Vladimir Zorić. Znači, jedan izuzetan čovjek, izuzetan pedagog, koji je puno traga ostavio i ovde u našem klubu, godinama radio sa našim takmičarima. Znači, pored toga imali smo prvake države, imali smo prvake do 16 godina, imali smo Sanju Jović do 16 godina koja je bila prva na listi, imali smo jednog Strahinju Otvrćaku koji takođe bio do 16 godina prvi. Znači, imali smo goste koji su trenirali našim terenima, počeo od naše reprezentativke, naše drage, Ane Ivanović, koja je ovde imala svoje prijatelje, svoje rođake i za vreme raspusta vrlo često dolazila kod nas i ovde trenirala sa našim decom. Da, meni je bilo zanimljivo, vi ste tu sa njom radili i pamtite taj njen stav još, ona je imala sad koliko, 14 9 godina? 9 godina, 9 godina, prvi put kad je ona došla. I nekako se prepoznala neka posvećenost? Naravno da se prepoznala, znači samim tim u trenažnom procesu što je ona toliko pažnje predava onom što ja njoj kažem, što je pokažem, znači ona bukvalno skuplja lopticu, jednim okom, a drugim okom gleda u moje usta i sluša šta je ja pričam. Za razliku od ostale dece, koja je onako, znate kako, deca kao deca. Da se iskoristi pričaju, vreme. Pričaju, da, vreme, malo za pauzu. Znači, kad ja kažem, ajde, sad smo završili ovaj deo, sad dok vi skupljate loptice, ja pričam šta ćemo sledeće raditi. Znači, ona je non stop slušala. I kad mi krenemo sledeću vežbu, ona je non stop u toj vežbi. Uradi sve ono što smo se dogovorili. Znači, to su neki detalji koje se ne može zaboraviti. Eto, to je za današnje djece isto dobar putokaz. Da, da. Još tada smo, znači, već pričali o tome gde je ona u odnosu na ostalu decu i gde će joj biti kraj. Da, a tad se već vidjelo, da. Da ne kažemo vrh, pošto je bila na vrhu, da. Znači, zna kako je to. Ali to je odricanje, to je disciplina, sportska disciplina, a i istovremeno i sportska drskost, bez koje nema vrhunskih rezultata. Znači, ona je nekoliko nedelja ovde i trenirala, da. I učestvovala, osvojila turnir. Da, 14 godina učestvovala je, ona je volila drugi kategorije, bio turnir tada. Znači, to je bilo nešto lepo sve. Turnir do 14 godina, ona je imala 9. Ne, posle, pa ona dolazila. Aha, posle, da, posle je dolazila, jer je volila, da. Jeste, volila je, znači imala je tu jednog jako dobrog druga, jako dobrog prijatelja, kao brata, više kao brata, koji, nažalost, više nije među nama, ali ipak. Da. To su lepi trenuci, da se setimo šta je bio. Pored toga, naš bivši Davis Cup coach, selektor Obradović, Boća Obradović je bio naš gost. Ne samo gost, on je učestvovao u jedno vreme se takmičio u drugoj saveznoj ligi, gde smo bili na vrhuncu, pa čak i u prvoj saveznoj ligi, pa je on bio naš član ekipe. Znači, zajedno imao sam ja tu čast da igram sa njim na turnir, takmičenju za prvenstvo države u Novom Sadu. To je znači seniorsko prvenstvo. Seniorsko prvenstvo bilo. To su neki detalji, mi moramo da se pohvalimo i sa tim da mi danas po koleđima u Americi imamo još nekoliko igrača, vrstnih igrača, koji su tamo i trenirali i igrali i završili koleđe i postali jako dobri treneri i menadžeri čak. Znači, to je možda, da, primer, priča i za roditelje i primer da tenis otvara mnoge, mnoge mogućnosti. Naravno, znači, tenis pruža mogućnosti deci da sutra bolje žive, da prođu svet, da vide šta se radi, kako se radi, nauči jezik i dan, i u krajnjem slučaju, cilj nam je da lepše živimo, tako? Da, da, da. Znači, to je nešto i zdravije, normalno. Naravno. Pored toga, sadašnji selektor naš, Zivonjić, i on je dolazio kod nas, pošto imamo prijatelje koji se druže sa njim, koji su se družili, braću Edija i Roberta Igaza, znači mi se ponosimo njima, jer oni su ipak ostavili veliku tragu ovdje kod nas. Eto, hvala vam puno na ovim, eto, sećanjima koje će sigurno biti korisne i da se čuju i da se vide, i eto, da ponovim, da se nadam da će
i da verujem da će ovaj rad i posvećenost i vaš i Dejanov i drugih iz kluba dati rezultate i da će biti sve veći rezultate. Hvala i vama puno što ste došli. Nadam se da ovo neće biti poslednji put. Mi ćemo se truditi da vas rezultatima privučemo. I da bude i turnira i rezultat. Sve najbolje vam želim. Prijatno. Hvala. Da.